Danas ću vam pokazati ono što je meni bilo najbitnije kada sam počeo koristiti računar, a to je kako da sve zanimljive stranice na koje naiđem na internetu da mi budu lako dostupne. Ovo ću vam demonstrirati u Firefox pretraživaču. Kao prvo, morate da postavite Bookmarks toolbar da bude vidljiv. To ćete raditi tako što ćete desnim dugmetom kliknuti na Navigation toolbar i otkačiti Bookmarks toolbar. Po defaultu u Bookmarks toolbaru nalazi se nekoliko stranica koje su ubačene po defaultu. To znači da će one uvek stojati tu kada imate sveže instaliran Firefox. Pošto ove sve stranice meni ne služe, ja ih uvek obrišem na početku da bi imao više mesta za stranice koje su meni interesantne. Prvo ćemo da odemo na YouTube. Postoji nekoliko načina na koje može da se dodaju bookmarkovi u toolbar. Standardni način koji je najpravilnije je da se klikne na ovu zvezdicu u samom adres baru, čime se bookmarkuje ova stranica. Ako kliknete još jednom na tu zvezdicu, imat ćete mogućnost da uklonite bookmark ovim remove bookmark buttonom, da promenite ime, ja ću ga skratiti da mi bude dostupnije. Sad, ovde je najbitnije da stavite folder da bude Bookmarks toolbar i tu se odmah pojavljuje ova ikonica YouTube-a i done. Kliknite, to je gotovo. Sad, kako vremenom budete nagomilavali ikonice u Bookmarks toolbar, znači ovde ćemo, kliknemo na zvezdicu, time smo bookmarkovali stranicu, ali moramo je editovati da bismo je imali u Bookmark toolbaru. Znači opet ćemo preimenovati da bi nam stalo što više stranica koje želimo da vidimo u Bookmark toolbaru, da nam budu jednostavno dostupne. Promenit ćemo folder na Bookmarks toolbar, čime se automatski pojavljaju u njemu prečica i kliknemo done i to je to. Sad vremenom kako budete dodavali sve više i više stranica u svoj toolbar, on će biti popunjen, tako da tu imam nekoliko preporuka kako da organizujete svoje prečice da vam stane što više stranica u toolbar. Recimo, stranice koje imaju ovu ikonicu YouTube, Facebook, možete potpuno da im obrišete ime. To ćete raditi tako što ćete kliknuti desnim dugmetom, pritisnuti Properties, ime ćete obrisati i pritisnuti Save. Tako da vam ostane samo prepoznatljiva ikonica, znači desnim, Properties, obrišete ime sa Delete na tastaturi, pritisnite Save. Znači sada imamo samo ikonice, kojih može jako puno da se naređa u toolbar. Sad, postoji još jedna varijanta da se organizuju još bolje ikonice kada ih budete imali previše čak i za ovaj toolbar, iako su sve smanjene. Znači kliknite desnim dugmetom na Bookmarks toolbar, napravite New folder, nazovite ga na primer, možete bilo koje ime. Recimo nazvat ću ovaj test i kliknete add. Sad zamislite da ovaj ceo toolbar popunjen ikonicama, možete ikonicu da prevučete u test
drugu YouTube isto prevučete u test. Tako. Znači, time smo pod test dobili pristup ovim ikonama, s tim da foldera može biti koliko god želimo. Još jedan. Folder. Test 3. Sad naravno, ako želite, neke stranice mogu ostati i u samom toolbaru, a da ih ne dotajete u foldere, jednostavno ako želite da vam budu dostupnije. Sad ću vam pokazati prečicu za bookmarkovanje stranica u toolbar. Ova ikonica koja se nalazi ovdje u adres baru, jednostavno je uzmete, kliknite na nju, pomerite i pojavit će vam se ovaj indikator gde možete da ubacite ovu ikonicu na Bookmarks toolbar. Znači možete ga između foldera ili u sam folder tipa test 3. Ja ću sad staviti ovde u sam Bookmarks toolbar. Pošto ovaj sajt ima svoju ikonicu koja je lako prepoznatljiva, obrisat ću celo ime bookmarka, da bi mi ostalo što više prostora za ostale sajtove. Sada ću otići na Flickr, da vam pokažem još jednom ceo proces dodavanja stranice u bookmark. Znači opet ćemo ići na ovaj jednostavniji način, ali ovaj put ćemo prevući ikonicu u neki folder. Znači prevučemo na dole i dodat ćemo ga u ovaj test 3 folder. Welcome to Flickr. Znači sada imamo ove ovde rečice. Recimo, hoću ovaj folder da posvetim snimanju vezano za fotografije. Cancel. Test 3. Properties. Preimenovat ću ga u fotografije. Save. Znači, možete dati folderu neko ime koje će vam biti lako prepoznatljivo. Umesto ovoga ćemo staviti mreže. Ok. Sad iz ovog mreže, znači možemo prevući YouTube ovde, pošto to nije mreža. A DeviantArt ćemo da prevučemo u mreže. U suštini, moja preporuka je da se svaki interesantan sajt na koji naiđete stavite u bookmarkove. Sad, pošto ćete nailaziti na mnogi sajte koje nećete često koristiti, predlažem da napravite jedan folder koji ćete nazvati razno i u njega snimite sve moguće stranice zanimljive na koje naiđete, a ne želite da im pristupate često ili prosto se na njima nalazi nešto što će vam možda nekada zatrebati. U slučaju da nekada hoćete da obrišete neku ikonicu, kada kliknete desno imate opcije. Znači delete, možete da obrišete, takođe možete da ubacite separator. Znači recimo da hoćete da odvojite neku oblast tipa fotografije, evo napravit ćemo novi folder slike. Prevući ćemo između ova dva. Dodat ćemo još jedan folder muzika. Ok. Recimo da sam sad grupisao ove foldere po tome što su svi vezani za umetnost. Znači napravit ću separator koji će mi prosto vizualno lakše ako ubacimo još jedan separator između.
dobit ćemo veću vizualnu granicu, što će nam olakšavati naravno da, na primjer, imamo oblast mreže i razno, imamo oblast koja se bavi umetnošću i imam recimo oblast koja se bavi svime ostalo. Možemo, na primjer, novi video da napravimo, to jest novi folder da napravimo koji će se zvati video i tu da ubacujemo sve što je vezano za videe. Znači YouTube. To kod mene za prvi tutorial.